I zdrav svima, evo moj vlog počinje ovde. Znači nisam se javio niti bilo što obavestio. Ja sam trenutno u Beču kod svoje tetke i da, snimat ću vam, odlučio sam da vas pojedem zajedno sa mnom i snimat ću vam tako šta radimo, mislim, u gradu, da vam pokazujem različite stvari i tako. Evo, trenutno mi smo stigli, ne znam, pre sat vremena, nisam htjela da vam se javim u putu zato što ja to jednostavno nisam ništa radio, tako da, eto. Onda evo ovde, sad ću malo da odmorim i posle idemo da se šetamo i tako, onako, ništa posebno. I moja tetka ima stvarno preslatke mačke, pogledajte. Kaži čao. To je Garfield, mnogo je slatka, imaju još dve. Tako da, eto, sada ću malo da odmoram i onda vam se javljam. I evo, ovo je bio početak prve šetnje u Beču i ovdje smo naišli na jednu prodavnicu ovih ukrasa koja je bila predivna i žela sam da vam snimim zato što je izgledala veoma interesantno. Imalo je različitih ovako ukrasa za kuću i božićnih ukrasa i stvarno je predivno i interesantno. I ovo je jedan buvljak u Beču i ovde takođe ima različitih ukrasa i bili su neki ćilimi i eto različiti antikviteti i uglavnom polovne stvari, ali koje su veoma vredne i imaju neku istoriju i tradiciju za sebe i to mi se takođe veoma dopalo i mislim u Srbiji se ne viđa tako često i zato sam želela da snimim da vidite kako to izgleda. A šta su polovne stvari, ja? Da, to je skup. Tonet, to je original Tonet, to je poznata marka. Ne znam iz koje, ali to je preskupo, ja ne znam koliko. Ima se ista vrednost. Satovi. Ovo je jedna prodavnica slatkiša i tu smo još naravno da kupimo moje omiljene slatkiše, to su macaroons. I takođe snimala sam da vam pokažem kako je unutra bilo prelepo i kako su svi ovi slatkiši veoma lepo dekorisani i ceo lokal je lepo dekorisan i stvarno sam se oduševio jer stvarno predivno izgleda. I evo su macaroons i ima različitih kolača i stvarno je zapanjujuće. Gotovo? Ja vidjela. I evo, ovo trenutno što sada vidite jeste šetalište do dvorca Šembruna. Sad ću vam malo ispričati. Dvorac Šembrun, to je bio letnjikovac, letnji dvorac kraljice Marije Terezije i tamo sam još snimala kako izgleda dvorac i kako izgledaju te skulpture i takođe je bio i božićni vašar i to sam sve snimio. Evo, ovo je dvorac. Mislim, stvarno izgleda prelepo, veličanstveno. Leti je još lepše zato što vidjet ćete svuda tamo gde su ona polja ima cveća i stvarno je veoma interesantno. Znači, ovo je dvorac Marije Terezije? Jeste, gore može da se sedne, da se pojede neko. A šta je ono? Ne znam, ali to ne možeš da dobiš mjesto, moraš čekati što narodu. A šta je to? Ovo tamo? Kako se zove? Zove se glorije. To je kao vidikovac, ovdje kažem. Compriamo una decina. Ovo snimeno. Ja.
Takođe, u onoj zgradi što ste vidjeli u prethodnom snimku, to je jedan austrijski restoran sa njihovim specijalitetima i prava austrijska kuhinja. I ovo takođe je bio deo gde se prave austrijske štrudle i to sam takođe snimio. Pa šta ću kad ga volim? I evo, ovo je kineski restoran, to je pravi kineski restoran i tu smo naručili hranu i eto, malo da vam snimim okolo kako to izgleda. Takođe, dok smo čekali i Kinezi su nam doneli čaj koji je bio predivan i ovo je bio čaj od jasmina i baš je onako opuštajuć. A ovo sada, to su, evo snimio sam šta, bila neka, uzeli smo piletinu, pačetinu, ovo je soja sos i ovo su neke rolnice sa kupusom i to je bilo onako veoma interesantno i ukusno. I evo, vraćali smo se iz kineskog restorana kući. Sad ćemo malo snimati ovako put do kući, jedan kvart, kako je sve tu ukrašeno i kako lepo izgleda. I da, veoma mi je drago zato što sam došla u ovo doba godine kada je stvarno grad veoma ukrašen i to mi se veoma dopada. Evo, to je taj kineski restoran u kojem smo bili. I eto, sad ćemo još malo okolo snimati. Sad je već mrak. Nema veze, pa i nju ću. Takođe sam i htio da vam snimim šta sam kupio danas. To je bila Voss voda koju sam dugo želeo i onako to veoma ima lepu flašicu za slikanje i lepa je voda. To je voda iz Norveške i stvarno je interesantna. I takođe sam kupio ovu malu kao kupku, kao neko prase u apoteci kad smo bili. I evo, trenutno danas je 3. dan. Juče i prekjuče nisam ništa posebno toliko snimao. Mislim, ja sam i ubacit ću vam neke kratke klipove i snimit ću voice over, jer nigde posebno nismo ni bili. Mi smo ovako, smo po kvartu, ovde u nekim prodavnicama, tako da vidjet će, bili smo u kineskom restoranu i tako. Danas ćemo ići u centar Beča i tamo ću vam takođe snimati malo kako je ukrašen grad, možda po nekim prodavnicama i tako. Još uvijek ništa nisam posebno kupovao. Ono što sam juče kupio malo u ovim prodavnicama ovde, to sam snimio. Tako da će, najvjerojatnije ću večeras da editujem video i onda će ići, ubacit ću ga večeras. To je taj prvi vlog, prva 3 dana. I sad ovo što snimam, znači ovaj današnji. I eto, to je to, javljam se kad budemo stigli. Mislim, kad budemo bili na polju.
Evo, krenuli smo u metro, malo sam snimao da vidite kako izgleda metro stanica i da, posle ćemo snimiti unutra i eto. Izaći će možda jedan deo van. Jel izlazi neki deo malo van centra? Ovo je prodavnica sendviča na stanici i ovako nekih peciva, odnosno ovo je veoma poznata pekara u Beču i tu smo kupili veoma, bile su lepe krofne i neke sendviče koji su bili takođe ukusni. I trenutno smo u Marija Hilfestrasse, to je ulica poznata u Beču za kupovinu i ovo je samo jedan mali deo, bili smo u prolazu, ali ići ćemo ovih dana, tako da ću vam tu detaljno snimiti sve butike i mislim sve što bude bilo. Ovo je onako samo jedan mali deo. Evo, trenutno smo u nekom tržnom centru, na železničkoj stanici. Ovo ajmo ovako, ono što smo hteli. Baš, idemo onda, ovde je Mila, ako ćete tebe zapatiti, da vidimo za Milo. Ja, ne pa to, ne. Evo, vratili smo se kući i sad sam žela da vam snimim šta smo sve kupili. Bili smo u Merkuru, to je kao neka velika prodavnica, mislim shopping centar sa hranom i različitim stvarima. I eto, tu sam kupio ove neke smutije sa živim voćem, bili su preukusni. Onda takođe sam i kupio Bounty, ima kao sok Bounty od one čokoladice, to mi je bilo veoma interesantno. I takođe kupio sam sok od pomoranđa ceđeni, to je ništa posebno, ali pilo mi se, ja to čisto sam hteo da vam pokažem šta smo sve kupili.